mogli su da znaju na neki drugi način još nešto. Oni su verovali u svoje snove. U stvari, oni su znali da su snovi jedno stanje čovekovo. Stanje u kojem on može da dobije neka saopštenja od viših sila. I to su mogli da u to poveruju. Ako je bilo neko upućenje, oni bi to odmah učinili. Nisu čekali da pitaju ovoga i onoga i da se savjetuju, ne znam sa kim. Nego su delovali odmah. Eto, to smo također izgubili skoro.